samo da ljudi shvate, on to opakuje neku priču, njima smetaju vešala, ispada mi se bojimo vešališta. Vešala su smešna, to su PVC vešala i znamo da on neće nikoga dobesi Prvo do sa tim. potrećalo. Pa, to su neke kao kanalizacione cevi od kojih je on to napravio. Ajde da gurnemo to po strani, čovjek improvizuo, nije teo baš da se potrudi da uzme metalna ili da to malo zavari ili šta već, ali ajde to da uzmemo. Meni smeta ta priča sa vešalima zato što to daje municiju Aleksandru Vučiću ponovo. Koliko puta ste videli spotove na Pinku da on priča o vešalima? Kad god im nešto treba, puste njega. Kad god je protest, on ode tamo, protest samo se vrati na to. Ovo je onaj s vešalima. Da, i njih ne tuži, mene Evo tuži. da, sad je na protestu protiv nasilja, ima Ne sve tuži te ni priče Pink, od... ni Happy, ni ti koga od njih, nego Slavija Info, ali dobro. Pa eto, vi mu izgleda malo više smetate od njih. Ja bi tužio Pink svaki dan, uzeo bi mu ogromne pare da mogu, da sam na njegovom mestu. Ali eto, iz nekog Ne razloga znam, on nije to... cilj borba protiv njih, nego protiv mene. Pa izgleda ste ga vi više pogodili. Pogodili ste neki živac. Šta je bilo na kraju s onim snimcima, što je rekao i sata, velje nevolje, vidi se karijes na O, pa zubu, tu smo kući isto u mi imali. jajincima, jer je objavio to, Tu, nisam gledao gledajte, zadnjih tu, pola ne, pa godine. naravno da nije objavio. Naravno da nije objavio te snimke, ali ja sam ga izazvao da ih objavi i pitao zašto ne objavljuje. I rekao sam, pazite šta je njegova teza. On kaže, bio je kod ovog Dikića emisije i kaže, ja bi to objavio, odmah će da upadnu ovi, bije ovamo nam, ubiće nas, nestaćemo, niko neće ni postavljati pitanja gde smo. Ok, znači oni mogu da te ubiju u svakom momentu. Ja sam postavio pitanje, ako on ima te snimke, kako mu već nisu upali u kuću da mu to otmu, da razrovare kuću, da sve prekopaju. A onda smo tad prvi put čuli, do tada nismo znali da su ti snimci navodno inostranstvo. Kaže, mogu ja to da objavim, a moram prvo inostranstvo na 7 dana. Pa čak i tebe oni ne mogu prati u inostranstvo. Sti ninja. Ne mogu da te otkriju. A kada se vratiš u Srbiju s tim snimkom, onda ne mogu opet da ti otkriju u kolima ili gde već. Kako on to radi, nek nam objasni kako vlada tim veštinama. Je bio na nekom kursu SAE-a, CIA-e, FSB-a, šta se tu dešava. Imate jednu drugu stvar koju je rekao, kaže, ne mogu ja da pustim taj snimak, imam posebne uslove. Koji su uslovi? To je da neka televizija s nacionalnom frekvencijom potpiše njegov, s njim ugovor i da kaže, mi ćemo ovo da objavimo i garantujemo. I sad postavljam pitanja, ko će to da potpiše Željko Mitrović? Peconi, ko će to ti potpiše? Kad bi stvarno postojali ti snimci koje on tvrdi. Zašto bi te oni potpisali? Jel ti stvarno očekuješ od njih da bi oni tako nešto prihvatili? Ali to je jedna A mislite taktika... li ne postoje snimci? Pa ja i nisam vidio nikakve dokaze, ba da nije me ni ubedio, eto, da to postoji. Druga stvar, ja kad sam imao snimke, imao sam Brnabićka nudi to u ta državljanstva, to je bio javni snimak, ali ga niko nije našao. Ja sam imao, mogu sam ja da kažem, ja hoću da mi objavi Pink vamo namo i da nikad ne izađe u javnost. Ali šta je stvar? To je jedna taktika, zove se na engleskom price yourself out of the competition. Što znači, nabi toliku cenu da ne moraš ništa da dokazuješ i da ne moraš se takmičiš. Recimo, zamislite sad svetski šampion u boksu. I ima svog protivnika, on je negde na četvrto mesto na rang listi. I sad ovaj šampion zna da je ovaj bolji i da će ga pobediti. I treba da ugovore meč. I on kaže, hoću ja s njim da se bijem, ne bojim se ja ništa, ali morate mi dati 100 miliona dolara za borbu. I sad on zna da on ne vredi 100 miliona i da mu niko to neće dati, ali onda kaže, nisam ja odbio borbu zato što se plašim njega i zašto sam pobedio, nego ne date mi pare. Evo vam isto, price yourself out of the competition. On je postavio uslove da mu objave Peconi, Željko Mitrović ili N1, što znamo da se nikada ne bi Ili desilo. ja nije nacionalno, nema. E, pa recimo da. E, to vidite, onda su sve Vučićeve. I sad bi Vučiće i mediji trebali da objave snimak koji će srušiti Aleksandra Vučića. Price yourself out of the competition. Inače, kako vidite rad televizije danas? Da li je to zamire malo, bez obzira što su sve one na neki način njegove i njega podržavaju i dalje, da li taj medij kao medij zamire? Vidimo novine, štampano izdanje da je maltene zamrlo, da su to nekoliko puta smanjeni tiraži za samo 10 godina. Zamiru, definitivno. To su mediji prošlosti. Oni zamiru, umiraće neko vreme, neće to preko noći da se desi, ali definitivno to odlazi u istoriju. Moram kažem da su se oni najviše posvetili tome kako da zamajavaju narod, da skreću pažnju u pogrešnom pravcu. Evo, pričali smo oko ovih međunarodnih tema, ali imate jednu drugu koju ljudi često ne primete i narod voli da je prati, to je istorija. U smislu, ja volim istoriju, zanima me do neke tačke, ali mi se ovde bavimo nekim neverovatnim stvarima, recimo, dođemo u emisiju Marić u Ćirilici i postavi pitanje, počinje emisija. Ljudi, da je Draža ostao živi, da je pobedio u ratu, gde bi Srbija bila danas? Kako su to pitanje? Mi bavimo se nekim hipotetičkim scenarijima, ali u udarnom terminu. Znači, istorija uglavnom u drugim zemljama ne ide udarni termin. Kreće priča o tome šta bi bilo, kako bi to Draža mogao da pobedi, pa šta bi se dešavalo onda 60. godina, pa 70. Meni su to rasprave kao da sad ja i ti raspravljamo ko će da pobedi u uličnoj tuči, Batman ili Spiderman. I sad ja i ti krećemo od teorije ovamo onamo. I to se pretvori u neke žučne rasprave, sve pršti po studiju, sutra idu naslovi, ovaj rekao ovo, ovaj odbrusio njemu. Ja gledam čime se bavite. Jeste upalite nekad Fox News i vidite
da se Amerikanci bave George Washingtonom i Benedict Arnoldom. I kažu da je pobedio Benedict Arnold, gde bi danas bila Amerika, kako bi izgledalo. Ili da su pobedili Indijanci u onim njihovim sukobima. Ljudi, to su teme besmislene. I jako se puno bavimo time, jako često. I mislim da to treba malo da uvidimo i da jednostavno ljudi prekinu. Prati, kad neko dođe s tim pričom, ok, brate, rekao si mi to, ali mene danas to ne zanima, ajde da vidimo šta se dešava sada, sada je 2023. Ali me to neprimetno ubačeno i, znate, pošto imamo jako lošu sadašnjost, volimo da pričamo o nekoj prošlosti, junačkoj i tako dalje, što trebamo da pričamo, mi svaki narod to radi, ali prvo ide ovo šta se dešava danas. Znači, 90% vremena moramo za današnje teme, a posle možemo povremeno nešto da pomenemo iz prošlosti. Žao mi je što ste odlučili neće neko vreme gostovati, poštujem naravno tu odluku, ali dajte neki savjet drugim mlađim ljudima, jer primetio sam, uglavnom mlađi ljudi i ne ulaze, da kažem, u politiku, nema tog društvenog aktivizma kao što je bilo ranije kod mlađih. Da, ne brinite se, neću biti dugo odsutan, ali mogu da kažem, što se tiče mladih, stvarno jako malo ljudi se proguralo i uglavnom su to neka udbaška deca ili druge generacije političara i tako dalje. I ja kad sam kretao ovako da nastupam javno, uglavnom su mi da govorili kao ne može, ne ide to tako, treba ti podrška nekoga, ovoga, onoga. I znate kako, morate testirati sebe. Recimo, ako bi sad ja nekom savjetovao koji ima 20 godina. Evo ja sam počeo nastupiti možda tako 23, 25. Ja bi im savjetovao, prvo napravite neke Facebook stranice ili Twitter naloge i testirajte sebe, da li vam to uopšte ide. Objavljujte snimke, fotografije, probajte da isfiltrirate šta je bitno i šta nije. Da li vi to možete da prepoznate? Ako vidite ovo pali, ok, možda mi dobro ide. Onda idite, ja nisam nikad kontaktirao ni jedan kanal, uglavnom su me ljudi sami pozivali, ali kontaktirajte, uvek imate neke, možda niste poznati za ove veće, uvek imate neke manje, neko je tek počeo, neko ima malo manje subscribera, kontaktirajte, probajte tamo da gostujete. Probajte, napravite neku tribinu. Probajte, ne morate nigde da idete, uključite kameru, snimite sebe, vežbajte kući 10 minuta i onda pregledajte snimak da li to valja. I ako vidite, jako je bitno gledate da li imate napredak u smislu. Ja sam recimo jednu prvu video emisiju bila baš za Marakeški sporazum kod Dejana Zlatanovića i bilo je neverovatno, imao sam 100.000 pregleda, što je ogromno za koje se prvi put pojavio. Ali šta je, ja sam ga pitao, meni se isto tad nije sviđao moj nastup i ja rekao kao kako ti se ovo čini, meni ne deluje dobro, kaže ne brini jer radi kako tebi odgovara jer ćeš ti poboljšati taj svoj nastup s vremenom. Ako pokušavaš da radiš kao drugi, tebi to verovatno neće ležati i onda ćeš ući u neko bunilo, imat ćeš bukvalno rascep u svom nastupu, u načinu razmišljanja. Tako da to bi savjetovao ljudima i nemojte naravno obraćati pažnju, puno će vam doći ljudi koji će vam kažu ovo nije za tebe, ti to ne znaš, ovo je loše, nije to baš to. Najčešće su to ljudi ili se ne razumeju ili im je krivo što vide da ćete jednog dana biti bolji od njih i onda će da te malo unizi da bi on se...